sad smo potpisali ugovor oko montaže i ugradnje tih 14 postanica u narednim lokacijama gde je Zvenković to već rekao. Mi već drugi niz godina sarađujemo sa tom planom. Radili smo kompletni toplovod za Tigrovo naselje, za sudsku kotlarnicu. Ja se nadam da smo nastavimo i ovaj kotlarnicu ATP naselju. Za sada smo imali, odnosno do sada smo imali za dobru saradnju, da se poštuju rokovi i kvalitet, da i dragomi da oni imaju sluha, ne da nas favorizuju, zato što je to ipak javna nabavka, ali smo i Pirotčanci u Pirotu sa manjim troškovima i normalno da budemo i najjeftiniji. Ja se nadam da će biti još dosta posla i u narednim godinama, sa to planom ostavljam. A ovo sam magnum tu, mislim da bi uglavnom svi znaju, tako da ne bi mnogo pričao o tome.